Znaš ono kad otvoriš knjigu iz fizike i sve ti deluje skroz apstraktno. U teoriji, ti znaš da je fizika svuda oko nas, ali zašto je nekad toliko teško da je prepoznaš, dodirneš ili vidiš, čak i ako je tu pred tobom? Naravno da te zanima kako avion leti. Bilo bi super zabavno ispitati kretanje u bestežinskom stanju ili pokušati da pomeriš čitavu planetu pomoću klackalice, ali gde je laboratorija u kojoj se rade takvi eksperimenti? Tu je, u kompjuteru pred tobom, u prvom interaktivnom kursu nastalom u sudaru fizike i programiranja. U ovom kursu nećemo od tebe tražiti da nam veruješ na reč kako izgleda voziti trotinet po ledu. Nećemo te ni terati da samo zamišljaš šta se desi kada baciš loptu sa 5. sprata. Zapravo, pozvaćemo te da zasučeš rukave, sve ovo testiraš, proveriš i dokažeš. Plan je da ti pomognemo razumljivim objašnjenjima, zanimljivim ilustracijama, po nekim TikTok videom, kompjuterskim kodom i fizičkim simulacijama koje će ti uposliti i mozak i prste. Fondacija Petlja, inicijativa Digitalna Srbija i UNICEF te pozivaju na interaktivni kurs fizičke simulacije na platformi Net Kabinet.